U toku su posljednje pripreme pred otvaranje letnje kupališne sezone na otvorenom kompleksu bazena u sportskom centru Čair. Zbog radova na Streljani pripreme su malo kasnile, ali sve se stiže na vreme. I od 31. maja bazeni će biti otvoreni za kupače. U našem neposrednom komšiluku se radi Streljana. Da. I oni su svoje radove izvodili tako da su deo svojih logistika prebacili na naš prostor. I tu su nas malo usporili. Ne toliko mnogo da ne možemo da radimo, ali kad treba da napunimo bazen, onda sva ta prljavština, sve to što tamo oni rade, nama komplikuje stvari. I ovog puta mislim da su oni pre juče ili prekjuče sve sklonili sa tog prostora. Oni upravo završavaju tu fasadu, a mi uveliko punimo bazen i treba da krene već, ako već nije napunjen, prema mojim saznanjima. Sa to planom već imamo dogovor da se voda zagreje. Znači, prvih dana se i zagreva. Pa mi smo jedan od retkih sportskih centara u Srbiji koji greje i letnji i zimski bazen. I sama činjenica zbog toga što ta temperatura razlika ume da bude opasna. Novine su uvećanje prostora pod hladovinom, postavljanje novih česama sa pijaćom vodom, a ovog leta na bazenima će biti i animatora za najmlađe. U upravi Čaira samo se nadaju da će ovog leta biti više sunčanih dana u odnosu na prošlu godinu. Da, što se nas tiče, mi smo spremni, još finiširamo neke delove. Evo, kolege su me obavestili da su onaj travnati teren upravo ožišali travu, da se to sređuje. Povećat ćemo još jedno 200 metara kvadratnih što se tiče hladovine. Deo prostora gde bi ljudi mogli da odmaraju smo u hladovini prebacili na travnatom terenu, da ne bude više monotono, da ljudi mogu da izađu iz tog dela. I što se nas tiče, spremni smo. Mi imamo toliko veliki prostor. Jeste. Mi smo jedan od retkih sportskih centara koji imamo veliki broj kvadrata vodenih površina. Shodno toj površini mi možemo da primimo tu grupu ljudi. Jasne. I sama činjenica da možemo u toku nevremena da ljude smestimo na zatvorene baze. Da. To je, možemo sebe da svrstamo, ako ne, možda i da smo najveći sportski centar što se tiče kupališnog kompleksa u Srbiji. Cena ulaznice ostaje ista kao i ranije, 300 dinara, za decu 100 dinara. Radno vreme otvorenih bazena biće od 11 do 19, vikendom od 10 do 19 sati.